Maja otišla kod Janje u ŠA posle raskida. Sami u sobi, Filip to video. Filip car je rešio da stvari tačku na odnos sa Majom Marinković. Pre njega, u vezi sa Marinkovićevom, bio je Filipov reality prijatelj Marko Janjušević Janjuš, koji je takođe u ovoj sezoni realitija zadruga. Kako su sinoć Maja i car imali sukobe cele noći, Fiće je rešio da potraži pomoć od nekadašnjeg prijatelja Janjuša. Jesam li ja tebi pomogao? Jesi li rekao da sam te spasio? Hajde spasi i ti mene. Uzmi ti ovu nazad. Uništila mi je svu garderobu. Jaško, pozivam te, ako si hrabar, i ako si vitez i pravi prijatelj, da me spasiš. Ja sam se založio kad je trebalo. Spasi malo ti mene, dobacio je car Jašku. Ti se smeješ. Smešno ti je. Prišla je Maja Marku i govorila mu pretećim tonom. Nije mi smešno, veruj mi. Smešno mi je kad mi kaže da ga spasim, ne znam šta da radim. Ti se smeješ devojko, odbrusio joj je on. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.